Gospodine Kljuviću, hoće li se ovi lideri dogovoriti oko vlasti? Ili ćemo imati vlast, ali nećemo imati vladu? Da vam kažem, potpuno je nevažno hoće li se ili neće dogovoriti. Ono što je važno, neće biti državne vlasti, neće biti koncepta državnog. Ko će od njih reći, gospodine Tadiću, od danas Srbija nema pravo da proganja građane Bosne i Hercegovine. Ako imate neke informacije, molim vas, dostavite našem pravosuđu. Neće im to niko reći. Pa nema, ko će im reći to? Špirić, pa nije Špirić lud da im kaže to. Druga stvar, nije bio građanski rat. Imaju dokument, ima suđenje sad Karadžiću. Ali ja ću vam reći, pogledajte vi kakav publicitet ima Karadžićevo suđenje. Ja kad dođu da gledam ona izvještaj Sensa, moram ganjati tamo po Republici Srpskoj u 1-2. To više niko ne čita, svi su žrtve otpisali. Pišete knjigu Izdaja Bosne? Da. Koga će glava zaboliti? Ne znam ja koga će glava zaboliti, ja ću reći kako je bilo. Jer mislim da imam dovoljno argumenata da kažem da je Bosna bila sjajna ideja, da je 92. imao jedan pokret. Ko je izdao Bosnu i Hercegovinu? Bosnu i Hercegovinu su izdali na kraju svih.